Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremam pasulj na način kakav je moja baka pripremala dedi. Idemo! U činiju ću sipati 500 g šarenog pasulja. Pasulj ću preliti sa hladnom vodom. Činiju ću poklopiti sa tanjirom i ostaviti da ostoji celu noć. Pasulj je odstojao i sada ću ga isprati. Sad ću u šerpu sipati litar vode i u vodu dodajem opran pasulj. Šerpu stavljam na šporet. Sačekat ću da voda proključa. Od momenta kada voda proključa, kuvaću pasulj 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseckat ću 2 glavice luka sitno. Iseckani luk preručit ću u činiju. Iseckala sam luk i sada ću oljuštiti i izrendati jednu šargarepu. Voda je proključala i ostavit ću tako da ključa 5 minuta. Šargarepi ću odseći krajeve i izrendat ću. I izrendanu šargarepu stavit ću u činjicu. Povrće sam pripremila i idem sada pasulj da isperem sa toplom vodom. Topla voda neće prekinuti proces kuvanja. Jednu dimljenu svinjsku butkicu nosim na pranje. Iseći ću 300 g svinjske butkice. Svinjsku butkicu iseckat ću na manje komade. Isečeno meso prebacit ću u činiju. Sada će mi trebati jedan komad od dimljene slanine, jedno 100-150 g. I njega ću iseckati na sitne komade. Kada sam ovako usitnila slaninu, i nju dodajem na meso i idemo dalje sa receptom. U šerpu ću sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk. Zatim dodajem šargarepu, promešat ću i proprašiti jedno 3 minuta sve zajedno. Zatim dodajem slaninu i butkicu i proprašit ću sve zajedno jedno 5 minuta. Kada sam sve propražila, dodajem pasulj. I sada ću naliti sa vodom. Sipat ću ukupno 2 litre vode. Sada ću malo sve ovo promešati i ovako polu poklopiti s poklopcem i ostaviti da se kuva sat vremena. Ja ću vam reći koliko sam ja kuvala, jer to sve zavisi do pasulja. I evo, pasulj je skuvan nakon sat vremena i 15 minuta i sada ću ga začiniti. Prvo ću dodati kašičicu soli. Zatim dodajem horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem, jednu kašičicu.
Dodat ću malo bibera, njega dodajete po ukusu. Dodat ću i horgošku, suđu, tudzanu, ljutu papriku, izuzetnog ukusa, nju dodajete po ukusu. Sve ću lepo promešati, pustiti da krčka jedno 2-3 minuta, pa ću onda probati i doterati ukus. Su se sjedinili i stopili i ja ću sada probati i da vidim da li trebam da doteram ukus. Dodat ću još malo začina. Dodat ću soli, pola kaščice. I suvi horgoški začin, dodatak jelima sa povrćem, isto pola kaščice. Sve ću sada lepo promešati, ukus sam doterala i sada pripremamo zapršku. Iseckat ću 2 čena belog luka sitno. Iseckani beli luk stavit ću u činjicu. Sada pripremamo jednu tanku zapršku. To će mi trebati 3 supene kašike ulja i sad ću sačekati da se ulje zagreje. Kada se ulje zagrejalo, prvo ću propržiti malo beli luk. Kad smo propržili beli luk, dodat ću 1 kašiku brašna i odmah ću mešati da se razbiju grudvice i pazite da vam brašno ne zagori. Dodat ću crvenu slatku horgošku mlevenu papriku, 2 kašičice, moja baka isto ovu papriku koristila, ona će dati fantastičan ukus i prelepu boju ovom našem varivu. Sada ću to sve lepo promešati i paziti da i paprika ne pregori. I kad je zaprška gotova, uzet ću malo tečnosti pasulja, sipati u zapršku i lepo promešati i sve sipamo zajedno to u pasulj. I sada ovako zapršku smo sipali i sad treba da je kuvate jedno 10 minuta da se ne bi osjećao ukus brašna. I evo naš pasulj je gotov i sada ćemo ga poslužiti. Evo sad ću servirati pasulj. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Vidite kako je idealna gustina. Poslužite uz vama omiljenu salaticu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo sladak kupus sa mesom. Idemo! Prvo ću iseckati 1 glavicu crnog luka sitno. Iseckat ću 1 šargarepu na kolotove. U šerpu ću sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrelo i dodajem luk. Luk ću propržiti dok ne omekša. Dok se luk prži, iseći ću 500 g junetine. Meso ću iseći na manje komade. Evo ove veličine. Luk se propržio i dodajem šargarepu i pržim sve zajedno još 2 minuta.
Iseckano meso dodat ću u luk i šargarepu i nastaviti da prži. Sada ću dodati 200 ml tople vode, pošto junetina treba duže da se dinsta. Meso ću promešati i pustiti na nižoj temperaturi da se dinsta 20 minuta. Ako koristite svinjsko meso, dovoljno je samo da ga propržite, zato što će ono biti pre gotovo od junećeg. Dok se meso dinsta, iseckat ću jednu svežu papriku. Tri sveža paradajza preseći ću na polovine. Dok se junetina krčka, izrendat ću paradajz. I izrendajte ovako paradajz do ljuske. Izrendala sam paradajz. Sad ću jednu glavicu, srednju glavicu mladog kupusa iseckati prvo od korena, odvojiti, pa onda ću iseći na srednje komade. Kupus ću iseći na krupnije komade. Evo, upravo ovako. Nakon 20 minuta dinstanja mesa, dodat ću začine. Dodajem kašičicu soli. Dodat ću i horgoški suvi začin, dodatak jelima sa povrćem, jednu kašičicu. I dodat ću pola kašičice crvene horgoške mlevene paprike. Ona daje izuzetnu notu ovom jelu i moja baka je koristila horgošku crvenu papriku. I sada ću sve ove začine promešati sa mesom. Nakon začina dodajem iseckanu svežu papriku i sve ću promešati i zajedno još krčkati jedno 2 minuta. Sve se lepo ukrčkalo i sada ću dodati seckani kupus. Kad sam stavila kupus, nalit ću 800 ml tople vode i ostaviti sve da se krčka na laganoj vatri. Vodu dodajete, zavisi da li volite da bude ređi kupus ili gušći. Kupus ću poklopiti i ostaviti da se krčka na nižoj temperaturi 45 minuta. I evo, nakon 45 minuta kuvanja, kako izgleda kupus. Malo ću ga sada promešati. Zatim ću u kupus dodati rendani paradajz. Promešat ću i ostaviti da se krčka još jedno 5 minuta. Nakon 5 minuta, ovo je sada moment kada treba da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i dodat ću kašičicu soli i promešat ću. Dodat ću i kašičicu suvog horgoškog začina, a vi doterajte po vašem ukusu jelo. I na kraju mi je ostalo da napravim jednu laganu zapršku. Dodat ću 3 kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje.
Ulje se zagrejalo i dodat ću jednu supenu kašiku brašna, propržiti. Pazite samo da vam brašno ne izgori. Pustite ovako malo da se prži. Za to vreme kupus se krčka. I sada ću dodati horgošku crvenu slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 male kašičice i sve ću to zajedno propržiti. Jedno 20 sekundi da i paprika ne pregori. I evo kad ovako zapeni, gotova je zaprška i sada ćemo je sipati u kupus. Da pokupimo svu zapršku, dodat ću malo čorbice, pa ću to ovako fino promešati i sipati nazad u kupus. I sada ćemo lepo sve promešati i ostaviti da fino se skuva zaprška, jedno 10 minuta, da nemamo onaj ukus brašna u zapršci. I naš kupus je gotov. I evo poslužit ćemo sladak kupus. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Na koliko god načina da sam pravila, ovaj mi je najlepši, najdraži. I boja, i miris, i ukus su fantastični. Vi probajte, pa mi napišite u komentarima da li vam se dopada. I evo pogledajte kako izgleda kupus. Sa ovim začinima je izuzetno ukusan i ovaj način pripreme je izuzetan. I ja ga uvek ovako pravim. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo tradicionalni pileći krompir paprikaš. Za to će mi trebati krompir, piletina, luk i paradajz. Za dobar ukus pilećeg paprikaša potrebni su kvalitetni začini. Ja koristim horgoški začin i horgošku slatku mlevenu papriku. Sve smo pripremili i idemo. Prvo što ću raditi, stavit ću piletinu na kuvanje. Ovdje imam belog mesa, batak, karabatak, batačići od krilaca, još jedan batak, belo meso i karabatak. Nalit ću sa litar tople vode i staviti da se piletina kuva. Poklopit ću i ostaviti da se piletina kuva 20 minuta. Dok se piletina kuva, iseckat ću sitno 4 glavice crnog luka. Luk sam iseckala, za to vreme voda je proključala i sada ću skinuti penu. Kad sam pokupila penu, dodat ću jednu kašičicu soli i nastavljam poklopljeno dalje da kuvam. Ovako iseckan luk prebacit ću u činicu. Sada mi trebaju 2 paradajza. Paradajz ću preseći na pola i izvaditi sredinu. Sada ću izrendati paradajz do ljuske. Evo ovako izrendate samo do ljuske i nastavite dalje ostale da rendate. Ovako pripremljen izrendani paradajz treba će nam za kasnije i idemo dalje po receptu. Nakon 20 minuta kuvanja izvadit ću piletinu na tanjir.
Bujon ću preručiti u šerpu. Šerpu vraćam na ringlu. Sipat ću 5 do 6 supenih kašika ulja i sačekati da se ono zagreje. Dodat ću luk i pržiti dok ne omekša. Kada je luk napola pržen, dodat ću kašičicu soli. Promešati i nastaviti dalje da prži. Luk se dobro propržio i sada vratit ću piletinu i propržiti sve zajedno sa lukom jedno 5 minuta. Nakon 5 minuta prženja dodat ću rendani paradajz, promešati i pustite se sve zajedno krčka 1 minut. Nakon 1 minuta krčkanja, vreme je da dodamo ključan začin za dobar pileći krompir paprikaš. Koristit ću horgošku, slatku mlevenu crvenu papriku. Dodat ću 2 kašičice horgoške crvene slatke mlevene paprike. Da li ste znali da je krompir paprikaš upravo dobio naziv po slatkoj mlevenoj crvenoj paprici? Koristim horgošku crvenu mlevenu papriku zato što najbolja slatka paprika na svetu raste na severu naše zemlje, u Vojvodini i na jugu Mađarske. Zato je horgoška slatka mlevena paprika najbolja. Nemojte mešati ljutu papriku iz Meksika i slatku na severu naše zemlje. Sada je vreme da dodamo suvi začin. Ja koristim horgoški suvi začin. I dodat ću 1 kašičicu. Pa ću sve to promešati. Dok se jelo krčka, iseći ću krompir na krupnije komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći sav krompir. Dodat ću isečen krompir i nalit ću sa 700 ml pilećeg bujona. Promešat ću i nastaviti da kuvam dok se krompir ne skuva. Kuvat ću poklopljeno. I evo, krompir se skuvao i naše jelo je gotovo. I ovo je sada moment kada treba da probate jelo i da doterate ukus. Ja sam probala i sve je kako treba i možemo ga poslužiti. I naše jelo sada možemo servirati. Poslužite uz vama vašu omiljenu salatu. Paprikaš pripremljen na ovakav način je fantastičan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam pokazati najbolji recept za gulaš. Idemo! Prvo što ćemo uraditi, juneće meso od buta, ovdje ima 500 grama i seći ćemo na kocke. Nemojte previše sitne kocke jer će se meso kuvanjem smanjiti. Sad ćemo iseći junetinu. Evo, otprilike ove veličine neka budu kocke. Tako ćemo sad iseći svu junetinu. Kada smo iseckali meso, sada ćemo iseći 4 krupnije glavice crnog luka i seći ćemo ih što sitnije. Evo, kada smo ovako sitno iseckali luk, da znate da ide koliko grama mesa, a toliko ide i luka, to je ta srazmera kada pravimo gulaš. Sad u jednu dublju šerpu sipat ćemo
150 ml ulja i stavit ćemo ovaj luk da se brži. Ovako ćemo dinstati luk dok ne omekša i dok ne požuti i dok ne krene da vam se lepi za dno šerpe, tada je luk gotov. Znači s vremena na vreme ga ovako mešajte i nemojte na jakoj temperaturi da ga pršite. Dok se luk prši, za to vreme ja ću 2 šargarepe, 100 g celera i 3 čena belog luka izrendati na krupnije rende, a beli luk ću isrckati sitno. Kad sam izrendala 2 šargarepe, sad ćemo izrendati 100 g celera. I sada nam je ostalo još da iseckamo sitno 3 čena belog luka. Povrće smo iseckali, luk je propržen, vidite kako je dobio lepu žutu boju i već kad krene da se lepi za dno šerpe, gotov je. Sada moment kada dodajemo meso. Meso zajedno sve promešamo i ostavimo tako da se dinsta 10 minuta. Nećemo dodavati više ulja jer će meso pustiti samu svoju tečnost. I sad ćemo ga tako jedno 10 minuta dinstati. Evo, posle 10 minuta dinstanja luka i mesa dodajemo rendani celer, dodajemo rendanu šargarepu i beli luk i to ćemo sad sve zajedno promešati i to ćemo jedno 2 minuta dinstati da se lepo sve ukusi zajedno spoje i mešate ovako sad jedno 2-3 minuta da omekša i malo celer i šargarepa. Evo, kad je prošlo jedno 2 minuta kad se sve lepo zajedno dinstalo, sada dodajemo začine. Dodajemo 2 supene kašike slatke crvene mlevene paprike. Nju ću prvo zajedno propržiti sa mesom. Propržite jedno 20 sekundi, pazite da vam ne izgori, jer će paprika pustiti svoj fantastičan ukus. Da se sve to lepo ovako sad sjedini. Kad smo to promešali, dodajemo dalje jednu supenu kašiku začina C ili vegete, obavezno 2 lovorova lista, malo bibera, nemojte puno, i dodat ćemo 200 ml pasiranog paradajza. To ćemo sada promešati. Se lepo to sve sjedini. Temperatura je smanjena, znači na srednjoj temperaturi sve ovo radimo i kuvamo i sada nalivamo sa vodom. Dodat ću litar vode, taman toliko koliko treba da prekrije meso i povrće i ostavljamo sada da se to sve lepo krčka jedno dobrih sat vremena. I evo, posle pola sata kuvanja, da vam pokažem kako izgleda naš gulaš. Polako, fino se krčka. Znači, treba ga kuvati duže, sat vremena i više, sve zavisi do mesa i da meso bude onako fino, mekano, kada jedemo da se prosto topi u ustima. Na kraju ćemo doterati i ukus da vidimo da li treba još malo soli i sada nastavljamo dalje da se krčka dok meso fino ne omekša. I evo, posle sat vremena kuvanja, naš gulaš je gotov. Vidite kako se lepo ukuvao i kako je finu gustinu dobio. Začinite ga uvek pri kraju da vidite da doterate ukus, da li treba još soli i sada možemo da poslužimo naše jelo. Evo, sad ćemo naš gulaš servirati. Ja ću kao prilog staviti krompir pire. Vi možete kuvani pirinač ili testeninu, šta volite. Sad ćemo dodati ovaj predivni gulaš
Videli ste kako se veoma brzo i lagano priprema, a preukusno je. Predivno miriše, preukusan, fantastičan starinski obrok. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno probajte da napravite ovaj predivni goveđi gulaš. Prijatno!